Znak i podznak bik. Dragi bikovi, oktobar mesec jeste onako vrlo, da kažemo, poseban, specifičan. Donosi promene, ali dugotrajne promene na duge staze. Ali sada je onaj potez kada stavljamo ključ u bravu, zvanično 2. oktobar nam donosi taj potez. U pitanju je pomračenje sunca u znaku vage. Ovo je vaše šesto polje. Šesto polje je polje rutine, svakodnevnih navika, svakodnevnog, što se kaže, bakćanja i funkcionisanja, ali također šesto polje, polje posla i polje zdravlja. Tako da, dragi bikovi, ovdje je nešto novo za vas spremljeno, ukoliko ste dovoljno hrabri da iskoračite, Što se tiče, krenut ćemo od onog negde najznačajnijeg dela, to je zdravlje. U pitanju su navike i u pitanju je lenjost. Koliko ste zapravo bili lenji do sada da se negde pozabavite prvenstveno svojim prehrambenim navikama, svojom ishranom i svojom rutinom, u smislu da li idete na neku vožnju bajsa, da li idete na neki jogging, da li idete u neku možda šetnju svaki dan, svaki drugi dan. Tako da to je što se tiče zdravlja, neka onako iskrenost prema sebi, ovdje znam da preterujem, znam da grešim ovdje ili ovdje nisam dovoljno dosledna i tako dalje. Što se tiče posla, ovo je jedan novi shift, svakako da ovo može biti novo radno mesto, šesto polje je ravno okruženje, ali također ovo pomračenje svim znacima i svim podznacima donosi nešto što su od uvek hteli, tako ćemo reći, da ostvare, da postignu i tako dalje. Pošto pomračenje ima taj ciklus trajanja, do narednih 6 meseci, aktivno nas negde, što se kaže, guli i gura, prosto vodi u to nešto novo. Ovo, dragi bikovi, može doneti da vi nešto izgradite po nekim svojim vrednostima, po nekoj svojoj istini, po nekim svojim standardima, neki posao. Recimo, zadržite sadašnji posao i gradite ovu neku drugu verziju koju jako volite. Da li je to sa privatnog plana ili je nešto što idete negde part-time job, znači idete par sati odrađivati kako biste učili ili možda volontirati dok ne naučite i tako dalje. U svakom slučaju traži se iskorak ka onome što želite, a bit ćete prosto navođeni da idete u tu stranu. Šesto polje je također polje, po znacima navoda, neprijatelja. Tu je neka pobeda vaša zagarantovana, znači okreće se taj novi list i taj neki, da li je to neprijatelj, da li je to možda neki sudski proces ili tako dalje, biva pobeđen, ali kroz proces. Setite se da 6 meseci deluju ove pokrenute sile od 2. oktobra. Sa druge strane gledano, taj oktobarski presek neba, imate retrogradnog Urana u svom znaku, kod podznaka bikova, ovo je prvo polje i tu se traži, Boga mi, ta promena vrednosti, znate. Vaše navike, to smo spomenuli, i vaše ponašanje i prema sebi i prema drugima, ali prvenstveno prema sebi, šta ćete sebi dozvoljavati i šta ne. Tako da ako osjećate možda neku nervozu ili možda neku dezorijentisanost, to je zato što Uran traži tu promenu. Da ne nosite više crno, nego da nosite, recimo, nešto što je svetlo plavo ili zeleno, da se ne češljate stalno, da je vam i razdeljak na sredini, sad zabacite malo kosu sa strane, možda malo proredite kosu, skratite kosu, ofarbajte, znači neka svežina, neka modernizacija se traži i to prvenstveno od vas samih, da krene malo, da dozvolite sebi emociju prema sebi, da dozvolite malo da pustite taj svoj seksipil, malo da dozvolite taj svoj, što se kaže, život, onako da izlazi iz vas na jedan malo možda napredniji, urbaniji, moderniji način, što će se svakako odraziti na ponašanje prema drugim ljudima i svakako da će ovo doneti i mnogo više privlačnosti. Privući ćete suprotan pol mnogo više nego što ste to činili, odnosno što se to dešavalo. Zašto niste vi bili krivi ili ne krivi, nego prosto Uran će vam sljuštiti tu staru kožu, odnosno taj stari deo vas
koji vam više nije potreban i koji zamagljuje tu vašu harizmu. Sa druge strane, Pluton na 9. polju možemo reći da je vrlo, vrlo sličan ovom uranovskom potezu ovde. Pluton ruši stara uverenja, stara verovanja, stare granice. Čovječe, što sediš 20 godina, 10 godina, nebitno, na jednom mestu? Znači, ruši te granice, da malo dozvolite sebi napredak. To je ono što Uran traži na ličnom planu, a Pluton traži na životnom planu. Da malo primite neka nova znanja, da malo možda otputujete negde, da malo pogledate svet šire, iz jedne šire percepcije, iz jednog, da kažemo, šireg ugla. Sad, ako se susretnete sa nevericom ili nekim, da kažemo, sumnjama, skeptičnostima unutar sebe, to je zato što niste očistili ta verovanja koja je Pluton srušio, znate. To treba jednostavno da se počisti, da se skloni, da bi ova nova uranovska energija, kada Pluton pređe u Uranov znak u Vodoliju krajem novembra, da dobijete tu svežu energiju, tu svežu veru, svežu poverenje u život. Također Saturn na 11. polju Saturn malo zida sada, sporo, ali zida, gradi lagano te vaše nove i stabilnije planove u životu, jer 11. polje je vezano za neke naše malo veće i planove i ciljeve. Tako da Saturn ovde zna šta radi, tako ćemo reći. Možda vam se malo čini da nema toliko zabave u vašem životu ili da nema toliko prisutnih tih nekih prijatelja koji tako brbljaju sve i svašta, što se kaže, troše i vaše i njihovo vreme. I budite sigurni da ste blagoslovljeni time, što ne gubite vreme na koje kakve gluposti, nego se gradi sa Saturnom jedna stabilizacija. Naravno, zavisi od osobe do osobe, od natalnog horoskopa, kako prihvata, ali sve su ovo sjajne stvari za jedan odskočni deo, za jednu odskočnu dasku, za jedan shift u narednih 6 meseci. Znak i podznak Devica. Drage Device, za vas oktobar mesec donosi pomračenje sunca u 2. polju. Ovo je polje novca, ovo je polje vrednosti, ovo je polje samopoštovanja. Vaš vladar Merkur je također u znaku Vage, također ima taj pomračeni, što se kaže, talas na sebi. Šta to znači? Ovdje znači da su ozbiljno ne poljuljene, nego istrošene neke stare vrednosti i da se one moraju osvežiti. Znači, kako to možete prepoznati? Po nekoj smorenosti, kako se danas kaže, i po nekoj dosadi. Ili po nekoj gadljivosti. Jednostavno, ne možete iste stvari da jedete, da konzumirate, da nosite. Ne možete iste stvari da primate u smislu da idete sa istim ljudima na kafu, da trpite istog, ljubavnog partnera koji se ponaša na određeni način, vama to ne odgovara već duže vreme. Ovo će sada da prekine sve te stvari koje nisu negde, da kažemo, u rangu, odnosno nivou, vaših onih najiskrenijih, pravih vrednosti. Tu bi trebalo nešto da se izverbalizuje i zasigurno da li će neko nešto vama da kaže, pa ćete vi biti podstaknuti na taj način da izjasnite svoju istinu, svoju vrednost, ali u svakom slučaju jeste potrebno, što se kaže, da se iznese ta istina na videlo, bilo kako bilo. Ovo je poziv da svoje samopoštovanje stavite na tron, tamo gde mu je mesto, i da ne konzumirate na bilo kom nivou, da li je to hrana, da li su to ljudi, da li su to priče, da li su to partnerova ponašanja, vrednosti i tako dalje, da ne konzumirate ono što nije na vašem nivou, što nije, što se kaže, vama prijatno. Ovo je proces od drage Device od 6 meseci, tako da znate da se promjena dešava i na finansijskom planu. Ovo je poziv, jednostavno 2. oktobra univerzum će otvoriti vrata i ovo je poziv da li ste dovoljno hrabri da iskoračite u sva ta dešavanja koja će vam obezbediti da više vrednujete sebe, da živite svoje samopoštovanje, svoje samovrednovanje, a sa druge strane obezbediti jedan scenario, jednu priču koja vam donosi veći novac, veću zaradu.
ili možda povećanje plate, ajde tako ćemo reći. Pluton na 5. polju, znači nadovezujemo se na ovaj presek neba oktobarski. Pluton u 5. polju jednostavno traži da volite sebe. Neće više dozvoliti. Tu su također te vrednosti, što se kaže, unutarnje vrednosti vašeg srca, tako ćemo reći. Jednostavno Pluton srušio je sve ono što je bila neka kvazi priča ili bila neka maska. Da li unutar vas, da li ste vi lagali sebe, da je to dovoljno, da je to vama dobro, da vas to raduje, ili možda u emocionalnoj vezi, partnerskoj ili ljubavnoj vezi, gde ste nešto istrajavali, trpeli, pa jel to tako mora, mi smo dugo zajedno, ili eto, razumete, tako dalje. Znači, Pluton je srušio i sve su to neke stvari koje više nećete moći da zamaskirate. Znači, volite sebe svaki dan, priznajte sebi svoje vrednosti, priznajte sebi svoje vrednosti, jer ako vi ne vrednujete sebe, ako ne volite sebe, uvek će se preko puta naći ljudi koji imaju još manje, što se kaže, još manju vrednostnu skalu, znači još će vas manje poštovati ili voleti. Imamo Urana na 9. polju. To je ono što se kaže, toliko se lepo nadovezuje na sve ovo. Uran tu retrogradan plus ruši ona stara verovanja, pa kaže da je si sebe ograničila toliko, čoveče. Pa da je si sebe toliko ograničila, pa ne možeš tako u svet. Hajde malo da porušimo ta verovanja, da izgradimo nova, da izgradimo druga. Saturn na 7. polju blokira neke ljude koje bi mogli da vas razočaraju, iskoriste i tako dalje. Tako da ako je taj talas usamljenosti ili možda pitanja jao kad će meni partner ili pravi partner ili ozbiljan partner, znači sad se malo strpite jer tu je izgradnja pre svega kvaliteta vaše vrednosti, vaše ljubavi prema sebi. I onda te kasnije može da dođe neko ko ima barem tolike vrednosti kao vi. Znači, ovo je period koji je fantastičan da vi počnete da vrednujete sebe, da volite sebe i da odstranite sve ono neka uverenja i verovanja, generalno verovanja koja vas drže u tim nižim vrednostima. Idite na neki ples. Pišite nešto kreativno. Ako volite crtanje, pevanje, plesanje, da pokrenete tu svoju energiju. I na taj način ćete lakše odstraniti ta verovanja i te stare energije iz sebe. Ili možda neki kurs, neki IT deo, neke osnove kompjuterizacije, rada na kompjuteru, računaru. To nije bauk, to nije strašno. Ili možda neka nadogradnja ako već imate taj kurs. Možda neki rad sa programom ili možda otvaranje nekog sajta ili... Naravno, ovo su primjeri. To se u ličnom natalnom horoskopu tačno vidi šta, ali ovo je generalna slika neba, odnosno generalni horoskop. Ali neki novitet, drage device, vam je potreban. I to je sve povezano, znači unutrašnje vrednosti povezane sa nivom novca koji dobijete, koji dopuštate da dobijete, unutrašnja ljubav povezana sa onim koliko dopuštate, dozvoljavate da vas neko drugi poštuje, uvažava i voli. Znak i podznak Jarac. Dragi jarčevi, pomračenje sunca u oktobru mesecu, tačnije 2. oktobra, odigraće se u vašem 10. polju. 10. polje je polje karijere, profesije, profesionalnog uspeha i onoga što čovjek vremenom, ajde tako da kažemo, tokom života postaje. Također polje odgovornosti, polje autoriteta i tako dalje i tako dalje. Sad pomračeno sunce ovdje donosi taj okreće novi list. Reći ćemo, nema potrebe da se strašite. Ovo jeste jedna odskočna daska, da li u profesiji, u vašoj karijeri ili jedan, da kažemo, novi odabir. Da li je to nova profesija, nova karijera, nova ponuda, novi poziv od nekoga ko zna koliko ste stabilni, koliko ste, što se kaže, autoritativni, ozbiljni, u svom poslu i tako dalje i tako dalje. Nemojte se strašiti, plašiti. Jedino je sad ovdje pitanje koliko ste hrabri, dragi jačevi, da napravite taj skok. Jer ovo vas vodi par stepenica višlje nego što ste sada. Vrlo je važno razumeti
da je ovo proces koji traje 6 meseci. Ovo je nešto što može da se desi u oktobru i ne mora da se aktivira u oktobru mesecu. Ipak je ovo generalna slika neba. Nije samo lično za jednog jarca, jeli, kroz natalnu kartu, ali onda možemo tačno videti kada se ta, da kažemo, poslovna ponuda ili ta poslovna promena aktivira. Tako da ovo je jedan proces od 6 meseci, da kažemo proces napretka, definitivno 110% je ovo proces napretka ukoliko imate tu hrabrost, jeli, i tu ozbiljnost da zaista idete u, što se kaže, rame uz rame u saradnju sa ovim energijama. Ovo jeste poslovna priča za vas prvenstveno. Sa druge strane imate Plutona na prvom polju. Još malo Pluton tu ruši neka ograničenja, neka ponašanja vaša. Još uvek je ovo jedno, da kažemo, negde do kraja novembra meseca završnica, jeli, te transformacije vaše ličnosti. Ovo je nešto fenomenalno, što se kaže, vi ste dobili novu kožu od Plutona, mnogo slobodniju, mnogo napredniju. Jedino je pitanje da li ste vi svesni toga, da možete da koristite svoju ličnost, svoj karakter malo drugačije. Bilo je ono što je bilo zadnjih proteklih 16-17, pa tako, reći ćemo 16-17 godina dok je Pluton bio u Jarcu. Bilo je ono što je bilo, prošli ste kroz ono kroz što ste bukvalno morali, ajde tako da kažemo, ali ovo je sad jedna završnica, jedan finiš i vi se oslobađate tih dugogodišnjih, ajde da kažemo, transformacije, dugogodišnjih tereta, i Pluton će doneti jednu lakšu energiju, posebno protočnu energiju za vaše finansije, tako da sve ovo što se dešava sa pomračenjem na tom poslovno-karijernom delu, nemojte misliti da je nekako bez veze, uzaludno ili da nije povezano sa svim ovim aspektima. Imate Saturna na trećem polju. Saturn u trećem polju donosi ozbiljnost, traži ozbiljnost, mentalnu ozbiljnost, verbalnu ozbiljnost u komunikaciji, tako ćemo reći, ali također može doneti i jedan vrlo, vrlo ozbiljan poslovni ugovor. Sa druge strane, Uran na petom polju. Uran retrogradan u petom polju jednostavno traži da skinete sve one vrednosti koje nisu vaše, sve ono što vam se ne čini kreativno, sve ono što vam se ne čini radosno, sve ono što vas ne pokreće, jednostavno morat ćete sa tim nekako da završite. Uran je vrlo radikalan i ako čovjek ne sledi negde te, da kažemo, radikalne uranovske energije, onda se osjeća dosta nervozno, frustrirano, nekada stvarno, što se kaže, živci rade, 100 na sat. Tako da tu je poziv, dragi jarčevi, da neke svoje vrednosti unapredite. Peto polje je također polje privatnog posla, vašeg nekog hobija, brandinga, nekog projekta, tako da Uran ovdje poziva da budete vrlo kreativni, istinski, po vašim vrednostima, kreativni po vašim planovima, vašim vrednostima, planovima, ciljevima za budućnost. Zato da skinete stare vrednosti, da ne idete u zabavu, bukvalno, evo sad ćemo nabrojati, da ne idete u zabavu, u druženja, ispijanje kafa koje vam ne prijaju, da ne idete na mesta koje vam ne prijaju, da ne biste dobijali te uranovske šokove u nervni sistem, da ne radite stvari, da ne ulazite u ono što vam ne prija, nego isključivo ono što volite, što vas raduje, što vas pokreće, inspiriše i što vam vraća tu neku, da kažemo, ljubkost, kreativnost, vašu vrednost. Vidite kako je sve povezano. Za sve one jačeve koji rade privatan posao, ovdje je Uran da vam pomogne da vaši projekti, da vaš privatni nivo poslovanja postane moderniji i postane dostupan ljudima koji imaju novac. Pluton će preći u Uranovu Vodoliju. Uran vlada Vodolijom. I doneće vam zaista kvalitetne ljude koji žele vaš projekat, ali zato neke stvari morate da raščlanite, da pojednostavite neke stvari i da unapredite neke stvari.
da budete, što se kaže, u toku, odnosno u koraku sa vremenom. Tako da, dragi jačevi, ovo je eklipsa hrabrosti, možemo tako reći. Nešto što vas lansira par stepenika više i svakom znaku ili podznaku ova eklipsa donosi mogućnost da se ostvari baš na onom nivou, što se kaže, što smo negde oduvek želeli ili maštali da budemo, postanemo ili da ostvarimo. Tako da znajte da je ovo jedna procedura, ovo je jedan proces, ništa se ne mora momentalno i ništa se neće desiti momentalno, osim ovog Uranovog poziva da strgnete neka stara ograničena, da li su to stara ograničena neke stvari u vezi projekata, u vezi vašeg privatnog kreativnog rada, privatnog poslovanja i tih unutrašnjih vrednosti, jer peto polje je polje ljubavi, razumete? Polje romanse. I vi ne možete više biti sa ljudima koji ne hrane vašu vrednost vašeg srca. Ne možete više biti, prosto bit ćete nervozni, bit ćete frustrirani i to neće ići. Zato ta unutrašnja promjena, poslovna, karijerna promjena, i to je ona, da kažemo, procedura koja će jačevima zaista doneti jedno ispunjenje. Pluton svakako se vraća u Vodoliju, donosi vam taj finansijski deo, ali ovo je svakako vezano i za vaše lične vrednosti. Znači, vi treba sebe da gledate kroz jednu dubinu veće vrednosti, dublje vrednosti, odnosno dubljeg kvaliteta.